što reče ove trijaže, ja sam Radoslav Lazić, večeras o samodovoljnosti energetskoj Srbije razgovaramo sa Miroslavom Parovićem, koji je evidentno kompetentan za tu oblast. Dobreče, hvala što ste pristali da sa nama podelite vaše iskustva i samo da kažem u drugom delu emisije prihvatili ste da odgovorite na neka pitanja naših pratilaca koja su stigla. Je li to u redu? Apsolutno. Ok, hvala. Ako posle toga budu reakcije ovakve i onakve na emisiju, pa opet se pojavi potreba da još jednom gostujete i to popravite i to je rešivo, tako? U svako doba, ali nadam se da neće trebati da se ništa popravlja, nego eventualno da se nešto još proširi i da se zainteresuju ljudi za jednu jako bitnu temu. Odlično, hvala. Tema je, znači, ne dozvoliti propast energetskog sistema i njegovu prodaju Nemcima. To je jedno od pitanja koje je stiglo. Ja sad koristim priliku da ga ubacim. Znači, samodovoljnost energetska Srbije. Pa vas molim da nešto o tome kažete i koliki su gubici elektrosistema, recimo, pošto ste za to ovako ekspert, kod nas i u svetu pre dolaska, recimo, Milenka Grčića. I šta je bilo posle toga? Izvolite. Pa dobro, ako ja mogu samo da iskoristim prvo pola minuta da kažem gledalcima koji ne znaju ko sam ja. Dakle, ja sam neko ko se bavim s jedne strane politikom, lider sam jedne političke stranke, Narodni slobodarski pokret. Sa druge strane, stručno se bavim temom energetike, jer sam elektroinženjer, završio sam to sad već pre skoro 20 godina, 2003. sam završio, ne, bože, 2008. sam završio, pardon, pre 15 godina, bio sam najbolji student elektrotehnike u Novom Sadu i sad evo sam pred odbranom doktorata, bavim se energetskim strategijama, to mi je bilo usmerenje, a po osnovnom tom obrazovanju sam elektroenergetičar, inženjer elektroenergetike. Tako da mislim da sam dovoljno kompetentan iz više različitih oblasti da mogu da odgovoram na ovo pitanje. Prvo, jeste kompetentni, odmah da kažem, jeste kompetentni, bilo je moje pitanje pre emisije, da li možete da pričate o svemu, obzirom da radite tamo gde radite, da li preuzimate odgovornost da pričate o svemu. Apsolutno. Vi ste to prihvatili, jer ja se time bavim i... taj drugi deo, to smo ostavili posle kad budu pitanja. Važi, ja se bavim time i stručno, da kažem i politički. Srbija kao država nije sposobna da proizvede svu potrebnu energiju za sebe. Mi uvozimo pre svega naftu i gas. Naftu uvozimo 100%, gas, u stvari naftu ne uvozimo, naftu nešto ispod 90%, gas 100% uvozimo, električnu energiju do skoro nismo uvozili. Dakle, jedino smo, da kažem, dovoljni sami sebi za proizvodnju električne energije, ali to je bilo ranije dok naprednjaci nisu, da kažem, zacarili elektroenergetskim sistemom do kraja, a ja sam negdje u jednom tekstu danas udefinisao da bi naprednjaci pokvarili i nakovanj, a kamoli jedan takav sistem kao što je Elektroprivreda Srbije, jer suština energetskih sistema, pa i Elektroprivrede Srbije, jeste da oni imaju jedan stepen svoje inercije, dakle, da kad funkcionišu, oni mogu da funkcionišu neko vreme šta god da mu radite, čak i kad su nas bombardovali, dakle, sistem je funkcionisao, mogo je relativno brzo da se oporavi, međutim, imajući u vidu da je naš, sad govorimo o elektroenergetskom sistemu, elektroenergetski sistem star, dakle da je posljednji izvor električne energije koju ova država gradila iz 85. godine. Dakle, to je sad, evo ja sam 84. godište, svi su moji godina i stariji. Da imamo termoelektrane i pogone koji su nam stariji od 50 godina, da su nam hidroelektrane starije od 60 godina, da nam je prenosna i distributivna mreža veoma stara i neodržavana. Mi smo sada, dakle, došli u situaciju da zbog neulaganja višedecenijskog, zbog lošeg kadrovanja višedecenijskog, koje je eskaliralo dolaskom Zorane Mihajlović u sektor energetike kao ministarke u onom prvom mandatu i dolaskom Milorada Grčića na čelo Elektroprivrede Srbije, što je bilo u mandatu Zorane Mihajlović tamo neke 2015. godine. Tada kreće nizbrdo Elektroprivreda Srbije iz nekoliko razloga. Prvo, svesno je strateški razbijana ta firma, navodno po uputstvima Evropske unije i Evropske energetske zajednice, razdvajano je
prenosni sistem, distributivni sistem, proizvodnja i snabdevanje. Tako da je nekad jedinstvena firma podeljena u ovom momentu na 3 dela. Dakle, da imate na jednom mestu proizvodnju i prodaju, to je sada elektroprivreda, imate izdvojenu distributivnu mrežu kao zasebnu i prenosnu mrežu što je još uradio Dinkić u ranijem periodu. Treba primetiti da je Zorana Mihajlović u suštini iz tog miljeja došla. Dakle, prvi udarac elektroprivredi je razbijanje elektroprivrede na ove 3 firme, koje su među sobom počele da budu isučeljene. Nekada je to bio jedan sistem, sada se on među sobom isučeljava. Druga stvar, 2020. godine je Aleksandar Vučić u Vašingtonu, sedeći na onoj hoklici ispred Trumpa, potpisao Vašingtonski sporazum, gde je jedna od stvari bila diversifikacija energetskih izvora. I tu dolazimo do ove završne priče zašto je zadat krajnji udarac elektroprivredi Srbije. Tada se Aleksandar Vučić obavezao ne da će samo diversifikovati snabdevanje zemnim gasom, da ne bude samo iz Rusije, nego da će Srbiju energetski povezati na zapad. A to se radi kako? Svesno uništavate proizvodnju uglja i samim tim struje u termoelektranama, sa jedne strane, sa druge strane započeta je sinhronizovana akcija ovih zelenih pokreta napada na elektroenergetski sistem, pre svega na termoelektrane naše, i tako je svesno oborena proizvodnja uglja i proizvodnja električne energije u termoelektranama, da bi na njihovo mesto mogle da dođu nuklearne elektrane. I to je plan da se dovedu nova tehnologija koja je trenutno u test fazi. To su takozvane male modularne nuklearne elektrane, koje nigde u funkciji ne postoje, sem jedne u Rusiji, ali Rusi ne žele da komercijalizuju tu tehnologiju, smatraju da ona nije za komercijalnu upotrebu. Sa druge strane, zapadnjaci razvijaju i, na primjer, jedna od najvažnijih firmi koja se bavi tim poslom je firma TerraPower, čiji je vlasnik Bill Gates. Država Srbija, konkretno Aleksandar Vučić, preko svojih ljudi se povezao sa firmom TerraPower, Billa Gatesa, i ideja je da Srbija bude jedna od test zemalja da se izgrade ta postrojenja. Zašto je sada to nepovoljno po Srbiju? Zato što ćemo se bez potrebe energetski vezati za tehnologiju i energente Sjedinjenih Američkih Država. Mi uranijum nemamo, mi tehnologiju za nuklearne elektrane nemamo. Nuklearna tehnologija je ekskluzivno pravo velikih sila. Svega nekoliko velikih sila u svetu ima nuklearnu tehnologiju. To su Amerika, Kanada, Velika Britanija, Francuska, Kina i Rusija i Japan, ali Japan posredno, to je američka tehnologija. Dakle, niko drugi nema nuklearnu tehnologiju kao takvu. Vi ste prinuđeni kada uzmete nuklearku da uzimate ne samo gorivo od njih, nego i sve remonte i sva održavanja i generalno od kad ugradite nuklearnu elektranu, bilo da je ona ova mala modularna ili neka velika, vi ste onda trajno vezani za tog dobavljača opreme. I manje više, to vam je uvod u energetsko ropstvo, a samim tim i političko ropstvo u odnosu na državu koja vam opremu isporuči. Zbog svega toga mi smo došli danas u situaciju da je naš elektroenergetski sistem potpuno devastiran i pripremljen sa jedne strane da se distributivni deo proda, najverovatnije kroz dokapitalizaciju francuskoj kompaniji Schneider. Zašto vam to kažem? Zato što je prošle godine francuska kompanija Schneider bez nekog specijalnog povoda i odjednom uložila neki 100 miliona evra u distributivnu mrežu u Srbiji i počela je da se ugrađuje oprema Schneiderova po našim trafostanicama radi daljinske upravljanja i kontrole. Najverovatnije će ići na dokapitalizaciju u nekom momentu taj distributivni deo i to će uzeti Schneider, a ovaj proizvodni deo će, ako naravno mi kao nacija dozvolimo i jedno i drugo, ići kroz partnerstvo sa tim nuklearnim firmama, pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država, onda će taj proizvodni deo da ide kod njih. I vi ćete, ako plan Aleksandra Vučića i Zorane Mihajlović prođe i bude sproveden u delo, najkasnije za 7 do 10 godina imati potpunu energetsku zavisnost Srbije. Od trenutne da smo mi srednje zavisna zemlja, doći ćemo u poziciju da smo gotovo 100% zavisna zemlja od zapadnih nuklearnih tehnologija. To je jako loše, naravno, i ne treba. Znači, pošto se predviđa da sledeće stvari oko kojih će se voditi ratovi će biti energenti i voda, jasno je u koju poziciju nastavljaju. Samo mi recite kratko, kad ste rekli ko se može da vrši
da ugrađuje nuklearke. U čemu se razlikuje ruska ponuda od ostalih, ako sam ja to dobro video zašto bi ona bila najpovoljnija, na primjer? Misli se na otpad, na odlaganje, na kompletno servisiranje. Ostali nam to ne bi priuštili, čini mi se. Ja imam a priori stav da mi treba kao država da se zadržimo na poziciji moratorijuma na izgradnju nuklearnih elektrana. Dakle, mi to imamo tamo iz 89. godine, taj zakon izglasan i moratorijum je preuzet još iz SFRJ-a, jer je tada zaustavljen jedan proces. Naime, vi znate, vi još stariji ovde i pamte, u onom Titovom periodu izgrađena je jedna nuklearka u Krškom i izgrađena je po američkoj tehnologiji. I to je bila prva američka, odnosno zapadna tehnologija nuklearnih elektrana u tom istočnom delu Evrope ikada je izgrađena. Naredna je izgrađena u Rumuniji, to je kanadska tehnologija. Inače, zbog toga je najverovatnije kasnije Čaušesku istradao i to pre svega od Sovjeta više nego od Amerikanaca, zato što je on na taj način izgradnjom te nuklearne elektrane u stvari Rumuniju tadašnju okrenuo više zapadu nego li što je ona bila više komunistička i istočna zemlja. Sličan plan je do kraja bio isplaniran da se sprovede i u ondašnjoj Jugoslaviji. Dve elektrane nuklearne su trebale da se grade još na teritoriji Vojvodine, tadašnje autonomne pokrajine, i to jedna negde u predelu oko Bačke Palanke, druga vamo preko puta ulaska u Klisuru, znači sa vojvođanske strane preko puta ulaska u Klisuru. To negde Bela crkva, dakle u tom delu. Ideja je bila šta? Dakle, pošto je Vojvodina siromašna energetskim potencijalom, a bio je plan da se izdvaja i Vojvodina kao zasebna država, da bi ona imala dovoljnu količinu energenata, ideja je bila da se izgrade te dve nuklearne elektrane. Jedna, ta u Bačkoj Palanci, bi pomagala Hrvatskoj za snabdevanje i pretpostavljalo se tada nezavisne države i Vojvodini, druga bi bila samo za potrebe vojvođanske privrede i građanstva. Srećom je to tada zaustavljeno ko zna kojim kanalima. Sada se to ponovo otkopava, ta ideja. I ta ideja bi nas dovela sa jedne strane u poziciju potpune sada i energetske i političke bezbednosti svake druge zavisnosti od Zapada. To znači zavisnost i u vojnom kompleksu, jer nema razlike. Iako vam Rusi, iako vam ovi drugi isporučuju nuklearnu tehnologiju, vi ste u obavezi da koristite njihovu opremu trajno i u obavezi ste da deo tog potrošenog nuklearnog goriva dajete njima za njihovu vojnu industriju. Mi imamo u Vinči reaktor ruski, sovjetskog tipa, mali reaktor, jedan opitni, imali smo dva. Oba su bila test, jedan je još preostao. Vi se sećate kada je Đinđić došao na vlast da je jedna od stvari bila da su Rusi došli da preuzmu taj reaktor, delove reaktora i deo tog nuklearnog otpada koji se dalje može koristiti za vojsku. Dakle, to je uvek kada montirate tehnologiju nuklearnu, vi ste tada i jedna vrsta legitimnog, vojnog i svakog drugog cilja. Države koje ne moraju da rade nuklearnu tehnologiju, smatram da to ni ne treba da urade. Naprimer, Mađarska ima, i tu ću vam sad odgovoriti na pitanje šta je razlika između ruskih i drugih ponuda, Mađarska ima sovjetsku nuklearku, to je nedaleko od Srbije, to je ta Paks, njihova nuklearka, to je 50 km od granice sa Srbijom na Dunavu. Oni sada hoće da izgrade drugi, još jedan isti takav objekat. Rusi su im dali kredit od 10 milijardi evra koliko košta izgradnja toga i dali su im grace period od 8 godina. Što znači praktično kada se završi izgradnja i kada krene ona da radi i da prodaje struju, koja je deficitarna roba i u Mađarskoj i u Evropi, onda počinje sa otplatom. To je dobra ponuda. Međutim, vi imate da je zbog toga i od tog momenta kada je Orban potpisao takav sporazum sa Rusijom, on je tada se našao pod udarom i Amerikanaca i Soroša i Evropske unije i tako dalje. Druge nuklearke sovjetskog tipa u Češkoj, Slovačkoj, onda u Bugarskoj, dakle u svim drugim državama bivšeg Varšavskog pakta su pred gašenjem, dakle njima se ne dozvoljava da ponovo, Bugari su na primjer probali da dogovore isti takav aranžman sa Rusima i nije im dozvoljeno. Dakle, nama neće biti dozvoljeno i ne bi bilo dozvoljena ruska tehnologija,
niti bilo koja druga sem ove koje sam vam rekao, ova Bila Gatesa i Amerikanaca. Tako da nas zbog toga ne treba, odnosno to tek treba posegnuti za nuklearnim elektranama, tim malim eventualno, u momentu kada ispraznimo sve domaće mogućnosti. Domaće mogućnosti su ugalj i dalje, domaće mogućnosti su vetar, domaće mogućnosti su hidropotencijal koji je preostao na Drini, koji je preostao na delu toka Dunava, pre svega je to reverzibilna hidroelektrana Đerdap 3, Bistrica reverzibilna hidroelektrana, nešto na Limu, takođe veliki potencijal u Srbiji postoji u povezivanju poljoprivrede i energetike, dakle proizvodnja hrane i energije zajedno, kroz biogasna postrojenja, kroz zasade energetskih biljaka, dakle tu je još jedan potencijal, solarna energija je potencijal, geotermalna energija je potencijal i vrlo važan potencijal je i rudno bogatstvo uglja na Kosmetu. To je naše, dakle, ko normalan bi dao toliko rudno bogatstvo koje se tamo nalazi. Tako da, kad to isprazimo te mogućnosti, onda možemo pričati o drugim. Ništa, i mi ovde uglavnom smo, vidim da to su ljudi koji nisu za rešenje nuklearkama. Jednostavno ne moraju bati da se ispituju na nama i pristali smo od tog moratorijuma. Međutim, trebalo je to pitanje jer čini mi se da Rusi imaju neku kartu više. Da li je to sad taj kredit koji se odlaže ili rešenje otpada ili ne znam. Zato sam pitao da li vam je to poznato, šta je to što je njihova neka blaga prednost u odnosu na ove druge. Pre svega kreditna prednost u ovom momentu. Dobro, i to se računa, hvala. Pitanje je bilo na početku, znači koji je rastor struje kod nas i znači sistem kao sistem i da li imate parametre kako je to u nekim razvijenijim zemljama. Da li je tačan podatak da se 25% struje gubi, nestaje, kako god isparava, kako ga god nazvali, krade? Pa mi imamo nekoliko problema. Prvi problem je u samoj proizvodnji, dakle imamo dosta neefikasnu proizvodnju, naša efikasnost naših termoelektrana je 33 do 35%. Dakle, od svog uglja koje ubacimo u ložišta, svega 33 do 35% toga se iskoristi za proizvodnju električne energije, zato što su to već zastareli sistemi i zato što, rekao sam vam, najmlađi je građen stariji od mene. Tako da to nisu više u kondiciji i mene već svašta poboljeva, a zamislite kada radite 30 i nešto godina praktično bez ozbiljnog remonta i tako dalje. Dakle, to je prvi problem. Drugi problem jeste u distributivnom delu prenosne mreže, koja je isto tako stara, dugo neodržavana. Vi imate, na primjer... Tu je bio akcenat pitanje. Jeste, znači imate probleme tehničke prirode, na primjer, pre svega u velikim gradovima. Vi imate preopterećene trafostanice, imate preopterećene kablove određene. Navešću vam i na koji način se to radi. Mi inženjeri projektujemo kabal na pretpostavljenu populaciju koja će u nekom delu grada živeti. I kabal se polaže danas i takav isti kabal se koristi narednih 25 godina koliko je njemu najmanji eksploatacioni vek. Međutim, vi imate ove kriminalce, sada dominantno povezane sa Srpskom naprednom strankom, u stvari ne dominantno, nego svi su u Srpskoj naprednoj stranci, koji deo grada koji je nekad bio predviđen da budu kuće, preko noći bukvalno se to poruše kuće i izgrade se stambeni objekti i umesto jedne kuće vi sad imate zgradu od 20 stanova. Tih 20 stanova koji su pandam 20 kuća nekdašnjih, jer vi istu potrošnju imate u stanu kao što ste imali ranije u kući, nema neke razlike, vi odjednom priključite na isti kabel 20 kuća. Dobro, ali recimo da nisam to pitao, jer i tih 20 kuća se sabiraju se strujometri, je li tako? Ne, nego vam se jave gubici veći na kablu jer on biva pregrejan i onda vam se tu jave tehnički veći gubici i kabel ranije stari i takvi kablovi koji su mnogo skupi onda počinju da se kvare i moraju da se menjaju zbog toga što ste nelegalno gradili. Druga stvar koja je veliki problem u Srbiji to jeste rudarenje kriptovaluta. To radi isto mafija povezana sa Srpskom naprednom strankom i sa Aleksandrom Vučićem, ovi sa severa Kosova. Oni su se ranije svi priključivali na ovu trafostanicu Valač. Zato je trafostanica Valač toliko bila bitna ovde i bila je priča o njoj. Čak jedini put kada je pucano na Rosu je bilo kada su krenuli ka Valaču. Zašto? Zato što se tamo nalazile sve mašine naše mafije ove, što ove iz centralne Srbije, što te sa severa Kosova, što albanske mafije. Čujem da su neke mašine razmeštene po
sportskim centrima, po gradovima koje drže naprednjaci i onda neko plaća tu struju. Jesu, pa plaćamo svi mi kroz te gubitke koje ste pominjali. Ali to nisu ti procenti koje ja pitam. Jesu, to su upravo ti procenti. Dobro. Jer šta mi radimo onda, šta oni urade? Vi odjednom počinjete da imate, na primjer, tu na severu Kosmeta ste imali povećanje potrošnje struje. Da bi oterali te, pošto su Amerikanci hteli da zadaju udarac Zvonku Veselinoviću i ostalima, onda su na Kosmetu proglasili da je krivično delo rudarenje kriptovaluta. To je bilo proglašeno krivičnim delom, pa su onda proterali te sve mašine u centralnu Srbiju. Onda su oni počeli da ih priključuju po raznim mestima, pošto oni ne plaćaju struju, jer im je jedino isplativo da rudare da ne plate struju, onda odjednom se to što oni troše na tome počinje prikazivati kao tehnički gubici. To nisu stvarni tehnički gubici, to je u suštini krađa struje koju vrši mafija. Da, to je tehnički gubici plus. Koliko to procent ima? Znate, nije 25%, to je stvar koja se špekuliše u odnosu na nešto što bi... Molim? Bilo bi mi drago da nije, znam. Nije. Znači, naši gubici ukupni na distributivnom delu mreže su negde 13 do 14%. U normalnim okolnostima bi trebali da budu 5 do 7%. Dakle, oni su duplo veći nego što bi trebali da budu u nekoj tehnički normalnom sistemu. Ali, isto to da naglasim, nisu svi samo zbog te krađe ove koje sam opisao, jedan deo su i zbog onoga što sam rekao, da nam je preopterećena mreža, pa evo vi ste u Kragujevcu juče imali ispad čitavog grada, baš zbog toga što transformatori ne mogu da podnesu to što ste vi priključili na njih. Jer, na primjer, vama dođe strani investitor, oni mu daju priključi šta hoćeš. Onda se oni priključi Fiat, priključe te zgrade koje sam vam pričao, a vi niste obnavljali mrežu. I onda kažu šta se desilo, kako je ispao sistem, pa ispao je zbog toga. Da, dobro, hvala. Tako da tu imamo duplu štetu. Pitanje je sad, koliko je to u tim nekim u Francuskoj recimo ili Nemačkoj, to što je kod nas 13 do 15%. Rekao sam vam 5 do 7%. 5 do 7%, hvala. Pitam, jer čini mi se da je to ovako jedan ili bežanje odgovornosti ili, boga mi, zločin kad se prave neke mini hidroelektrane koje mogu 2% kao da se ubace u sistem, pričam neke podatke, a ovamo se krade ili se rastura, ne znam, tih 13 do 15%. Pa, koji je vaš stav? Da li je to u redu da se to svedu ti gubici na 5%, pa da kaže ljudi moramo još ovih 2, ali... Pa da vam kažem nešto... Ovo je zločin na zločin po meni. Opet vam je ista priča, nećete verovati. Kroz sve ove priče o koje sam vam rekao, dakle, nuklearni lobi, Bitcoin koji kopaju, ti koji grade vetroparkove i male hidroelektrane, sve su to isti ljudi. Vučićev kum, Vučićevi saradnici sa severa Kosova, dakle, to su sve isti ljudi. Dakle, sad mi ovde ne govorimo o nekim apstraktnim ljudima. Znate, Vučić drži konferenciju na Đurđevdan i kaže, neki su me savetovali i oni su sad doveli zemlju u opasnost da napustimo ugalj. Nisu to neki, Zorana Mihajlović je savetovala i ona je glavni zagovornik toga. Onda neki su hteli da pređemo na obnovljive izvore energije. Nisu to neki, to je tvoj kum koji ima najveći deo malih hidroelektrana, dobar deo udela u vetroparkovima i tako dalje. Dakle, to nisu neki apstraktni ljudi, to su najbliže okruženje i centar vlasti bukvalno. Sav taj kriminal. I to su pritom, da narod zna, oni ljudi ovde ne znaju, energetika i na domaćim i na globalnom planu. Najveće pare se obrću tu. Sve ovo što gledate, ovo što se frljaju kad pričaju Elon Musk kupio Twitter, pa ovo, pa ono, pa ljudi kažu wow, koliki su to pare. U odnosu na energetski sektor, to su smešne pare. U Srbiji sva krađa, kad stavite na jednu stranu, i ovo što se dešava u sektoru energetike, kad stavite na drugu stranu, preteže sektor energetike, jer tu se obrću milijarde, i to u evrima. Samo u gasu ide preko milijarda, elektroprivreda obrće nekoliko milijardi. Dakle, to su sistemi u kojima se obrće milijarde evra. Kada oni štrpnu 5% od toga, to su stotine miliona evra. I onda šta oni rade? Onda oni kompromituju time i ono što je dobro i poželjno. Pomenuli ste male hidrocentrale. Vi tu imate nekoliko koncepata kako te hidrocentrale možete da gradite. Jedan je pljačkaški koji su oni primenili. Uhvati reku, stavi je celu u cev, ispusti je niz neko brdo, poseci pritom šumu i napravi jeftinu električnu energiju. To je loš koncept.
Drugi koncept je da se prave male akumulacije, mala vodena ogledala, mala jezera. Onda ne uništite život u tom vodotoku, on ostane da postoji. Oko tog jezerceta koje ste napravili se formira novi sadržaj. Formira se ribnjak, formira se neki turistički potencijal. Naprimjer, Srbija nema ni jedno prirodno jezero. Sve naše one prirodne lepote koje mi kao pokazujemo, Uvac, Zaovinsko jezero, Zlatarsko jezero, u Vlasotincu, Pirotu i tako dalje, Nišu, sve su to veštačka jezera za hidrocentrale. Dakle, i ta lepota koja se formirala posle nekoliko godina, to je lepota na veštačkom jezeru. To je moglo da se napravi na dosta još lokacija. Manje, ali takođe toliko lepo. I onda bi postojao neki balans. Društvo bi dobilo nove centre gde bismo mogli da ih koristimo, dobili bismo i nešto energije i svi bi bili zadovoljni. Ovako, zadovoljni su samo Vučić i njegovo najbliže okruženje, a nezadovoljni svi drugi. Dakle, to vam je neokolonijalni koncept koji se ovde sprovodi, koji je loš sam po sebi. A da ga provodite normalno, onda ne bi bio loš. Da, znam, recimo, ajde pomenemo i to, znam i neke funkcionere ovde po Kragujevcu, a namjerno neću kažem koji su, jer zna i tužilaštvo, gde on imaju u podu ugrađeno, ovako, kad stane nogom, onda samo sjelica radi i sad se mota, a kad još jednom stane nogom, onda šestica, peć, što bi rekli piroćanci, se puni, ali se onaj sat ne okreće. Ima i toga, dakle, krađe električne energije ima. A da vam kažem nešto, evo da kažem... To je, recimo, jedan primjer, onda ima primjera gde čovjek tašti, on je uzet kao primjer, ima dosta toga, otpisan mu je dug, otpisan joj je dug u milionima. I ima recimo slučaj da je Tadić, još je on to pokrenuo, uplatio baš on sad unapred neke pare izvršiteljima za nešto što oni tek treba da tuže i da naplate kad su u pitanju dugovi, odnosno nije im Tadić uplatio, nego je Elektroprivreda to uplatila unapred nagradu izvršiteljima za... Dobro, to su oni po zakonu definisali, to se zove predujam. I onda su oni u svim komunalnim sistemima napravili tako da se izvršiteljima odmah da ozbiljna količina novca po tom predujmu, onda oni taj novac posle podele među sobom, a onda jure građane i rade im ovo što im rade. Ali dobro, to smo sve mi dozvolili, da tako kažem. Da, dobro, ali nije loše da se pomene, a jednog dana ćemo možda pokazati prstom, pa baš na te ljude. Pa trebalo bi to raditi. Sad me zanima, u stvari dosta ljudi ne shvata recimo inerciju jednog dobrog javnog preduzeća. Znači sad, ako imamo gradsko groblje u Kragujevcu i ono radi, tu može da bude direktor ko hoće, obično je direktor neka politička figura i to će da gura 2, 3, 5 meseci, bez obzira što on ne zna, ne mora da zna apsolutno ništa, ali postoji neka inercija, postoji sistem koji radi. I zato je uglavnom jagma kod političara da za tim javnim preduzećima. Kako objasniti ljudima koju štetu može da nanese, recimo, evo meni to asocira kad je Muslim smenjen kao selektor, neko je odveo, dogurao recimo odveo igrače tamo na svetsko prvenstvo i sad to može da bude bilo ko selektor, pa ispalo da ne može. Koliko je takvo jedno recimo postavljenje samo jednog čovjeka, a verujem da nije u pitanju samo jedan čovjek. Recimo kad bi nas dvojica sad odšli da radimo kao hirurzi negde tamo na mozgu, rezultati bi bili vidljivi, bili bi jako negativni. Međutim, kad se postavi direktor da vodi tako neko veliko preduzeće, ne kaže se džabe sistem, znači materija, energija, informacija, pa se i okruži takvim stručnicima, po znacima navoda kao što je sam, kolike su to štete u milionima, ako su milionima dnevno, i kolike su štete u tim havarijama i tako dalje. Malo vam to dočarajte. Pa evo, vi ste imali priliku da vidite sada, odnosno svi mi, nažalost, smo imali prilike da vidimo sada pred ovu zimu, a evo ja vam mogu reći, ajde mali uvod, još negde u avgustu ja sam imao prve javne nastupe i rekao sam prvi sneg kad padne desit će se kolaps elektroenergetskog sistema. I zaista prvi sneg kad je pao, desio se kolaps elektroenergetskog sistema, jer to niste morali da budete
Baba Vanga, niste morali da budete obavešteni od nekih stranih obaveštenih službi i ostalo, prosto trebali ste da znate osnovnu materiju, dakle da ste stručnjak za neku oblast, evo ja sam za tu energetiku stručan i to vam je bilo jasno da će se baš tada to desiti jer smo u prošloj godini istrošili sve inercije koje smo imali u sistemu, dakle bukvalno je dovedeno do kraja i onda nam se desilo kad je pao sneg onaj kolaps i onda su oni krenuli to da prikrivaju. Pozvali su BIA, BIA istražuje da je diverzija u elektroprivredi, pa su onda BIA, pazite, zvanični izveštaj BIA je bio da su ispitivanjem ljudi u tentu i na kopovima utvrdili da su bila neka dvojica koji su bili nešto sumnjivi. I to je zvanično ušlo izveštaj koji je čitan pred direktorom Gašićem i niko tu ništa nije bilo čudno, a ispada da su neka dvojica sumnjivih uspeli da gurnu 150 vagona lošeg uglja u ložišta. Možete zamisliti tu idiotluk. Dakle, kada postavite idiota, u stvari kada postavite sistem, kakav ga je postavio Vučić, dakle, obrnut sistem, kontrasistem, dakle, gde samo ološ, barabe, nestručni, kupci diploma prolaze, onda takvi ljudi, vi na primjer kažete dobro, postavit ću idiota na mesto direktora elektroprivrede. Onda idiot razmišlja i kaže sad ću da stavim 2 kretena da me ne ugroze, oni će mi biti izvršni direktori. Onda izvršni direktor kaže sad ću da stavim neke debile da oni ne bi puno postavljali pitanja. I onda debili ispod sebe postavljaju imbecile. I mi smo napravili, odnosno Vučić je napravio jednu celu piramidu infantilnosti, gomilu šljama idiota koji su svaki sistem doveli do potpunog uništenja. Pomenuli ste fudbal i u fudbalu je tako. Pomenuli smo, evo možemo bilo koji segment da gledamo, ali znate šta imate još uvek šta nas održava? U svim delovima ove zemlje, u svakom segmentu postoji neki entuzijasta i postoje neki ljudi koji su tu zaostali iz nekog ranijeg vremena ili su prosto takvi po svojoj prirodi i onda se oni tu nešto bore i povremeno takvi ljudi uspeju da naprave rezultat i onda se svi kite njima. To vam je u fudbalu, to vam je u košarci, to vam je u sportu, evo Đoković, on je pokrio sve druge nedostatke. Isto vam je tako u elektroprivredi. Dugo vremena je bilo inženjera, mehaničara, tehničara i ostalih ljudi koji su iz nekog ranijeg vremena, koji su prošli i sankcije i bombardovanje, sve te neka iskušenja i uspeli su da vozaju i tada sistem. Ali ti ljudi su sada počeli masovno da odlaze u penzije. Na njihovo mesto nisu dovođeni novi takvi, da su obučavani. Na njihovo mesto su već pre 10-15 godina počeli da dovode svoju decu, švalerke, kretene stranačke ovakve ili onakve i onda su oni sada napravili sistem u kome više nema inercije, dakle nemate više neko ko može da povuče ručnu, stane na kočnicu i ostalo, dakle vi više bukvalno da nemate ograničenja za takve ljude. E to je najveći problem. Lako je zameniti Grčića, sada će Vučić, oni su poveli kampanju, tu su angažovali neku ženu, onda ona išla po svim medijima, pričala razne budalaštine tabloidnog tipa, da bi se malo skrenula pažnja sa suštine problema i pravi krivaca, da bi se Vučiću i Zorani Mihajlović dao prostor da nađu neku pogodu žrtvu, na primjer Grčića ili nekog ispod Grčića, pre mislim da će biti neko ispod Grčića, on će biti proglašen za pedra, onda će njega kao da uhapse, upropastio je, uništio je vamo tamo, narod će da kaže evo one barabe tamo, jer svakako i misle da su svi ljudi barabe koji rade u nekom tom sistemu kao što je elektroprivreda, oni će da se provuku, da nastave dalje da pljačkaju i da rade sve ove druge procese o kojima smo pričali u prvom delu, ukoliko im nestanemo u kraj, znate, to je jedini način jeste da društvo mora da se izbori, dakle da društvo zaključi da li nama treba da imamo strateške sisteme, ja ću vam reći, elektroenergetski sistem je kičma suvereniteta Srbije. Jer mi imamo sreće što imamo dovoljnu količinu resursa da podmirujemo elektroenergetske potrebe države, dakle to je kičma. Ako nam slome tu kičmu, slomit će nam suverenitet. Ja znam pouzdano iz mojih kontakata sa ljudima iz DOS-a, onim prvim ešalonom DOS-a koji su došli, jedan čovek mi je pričao, sada ga ne pominjem u ime, bio jedan od lidera tog DOS-a, da je na sastanku, među prvim sastancima koji su održani posle preuzimanja vlasti 5. oktobra, da je Goran Svilanović došao iz Brisela i da je rekao elektroprivreda Srbije je označena kao poslednji ostatak suvereniteta Srbije i on mora da bude restrukturiran. Jerbo je podsjeća na
arhaizam, prošlost i tako dalje, a u suštini sve je bilo da se otvori tržište i da uđu ove neke multinacionalne kompanije, da nemačke, u tom momentu su bile nemačke. Međutim, i Nemci su sada potisnuti, dakle, mi sad više nismo u opasnosti da će nam doći nemački RV, na primjer, nego da će nam doći TerraPower Billa Gatesa ili neka takva predatorska međunarodna nuklearna kompanija, što je mnogo gore, ili ipak ove nemačke kompanije, kao i, na primjer, uzmite naftnu industriju Srbije. Ovde svi imaju povike na naftnu industriju Srbije. Naftna industrija Srbije je najbolja privatizacija, najbolje strateško partnerstvo koje je ova država ikada napravila. To je strateško partnerstvo sa jednom od najvećih i najozbiljnijih energetskih firmi na svetu. Vi vidite sada u ratu, niko ne dovodi u pitanje da će uvesti sankcije Gazpromu. Gazpromu nema šanse da uvedu sankcije. Gazprom je jedan gigant na nivou Microsofta, na nivou Mercedesa, dakle to je taj rang u svojoj oblasti. I vi ste napravili dogovor sa takvom firmom. Takva firma je ušla u Srbiju i od naftne industrije Srbije, koja je bila gubitaš, koja je bila u užasnom stanju, napravila je najprofitabilniju energetsku kompaniju u regionu. Napravila je investicije koje se mere nekoliko milijardi evra i sve te investicije su potpuno zelene, što je takođe interesantno. Jedine zelene strateške investicije koje su u Srbiji urađene su investicije koje Gazprom uradio u naftnoj industriji Srbije. Ja ću spomenuti jednu. To je dubinska prerada nafte u Pančevu, rafinerija u Pančevu. Trenutno Srbi imaju najmoderniju rafineriju u jugoistočnoj Evropi. Naša rafinerija u Pančevu je modernija nego OMV-ova rafinerija u Beču. Ono kad idete u Beč tamo ispred grada, kad se ide autoputem, to je ta OMV-ova rafinerija. Naša rafinerija je modernija. Naš evrodizel je kvalitetniji od tog evrodizela koji izlazi odande. Dakle, to je, na primjer, jedno dostignuće dobrog strateškog partnerstva. Elektroprivreda Srbije neće naći takvo strateško partnerstvo ako ovako nastavimo. Naći će dužničko ropstvo preko nekog, kao što je bio US Steel ili neko takav, ko će isisati kapital i otići i napraviti za sebe pustoš. Da, to je, mislim, dosta je sve uradio da mi kao sistem ostanemo bez sistema, u smislu imali smo evo sad 15% šećerana koje su radile sa 17% kapaciteta, pa smo neke poklonili Koletu, pa smo mu otpisali dugove, pa smo mu omogućili da 800.000 tona šećerne repe seljacki predaju i tako dalje. Međutim, država Srbija nema ni jednu šećeranu, znači postoji neki Hellenic Sugar koji je htio da kupi u Subotici šećeranu, ako se dobro sećam. Mi nemamo svoju ciglanu, mi nemamo svoju cementaru, mi nemamo svoju uljaru i sad sećam se kad je Rasim složio neku facu kao pa šta je da radim sad, oni su rekli koja će cena da bude otkupa suncokreta, ti kao država ne možeš da kažeš bit će, ne znam, ta cena ili ako imaš svoj cement kao što je bila kad su prodali cementare, u Grčkoj je bila olimpijada i sad cement išao tamo jer je bio najskuplji. Ako imaš svoju cementaru, onda ti kažeš vi će ga prodati po 8 maraka ili evra po džaku, ostatak se nadoknadi kroz ovamo namo, ali mi smo sve uradili i sad je otprilike došao na red energo sistem, a pre toga recimo meni je jasno, da li to vama jasno kako to, ako se na primjer uloži 300 miliona nečega u Bor i taj neko to prihvati i onda prođe, ne znam, godinu dana, potroše se ti milioni, ništa od tih elaborata nije ostvareno, opet bude dubioza, bude još veća dubioza i da li postoji sad, da li je to dovođenje Grčića, recimo, pomaganje tim budućim kupcima, pomaganje pod znacima navoda? Pa jeste, upravo sam to ja i rekao, dakle, ne samo da je dovođenje Grčića, nego, pazite, uništenje elektroenergetskog sistema u Srbiji, pre svega proizvodnje, je potpisano Vašingtonskim sporazumom, dakle, samo treba čitati. Znači, u toj reči diversifikacija energetskih izvora se krije uništenje proizvodnje struje iz uglja i prelazak na nuklearnu elektranu. Dakle, samo trebate da čitate ono što je važno, a to je po pravilu između redova. Druga stvar, pomenuli ste sve strateške grane, cementare, proizvodnja bakra, generalno rudarstvo i tako dalje. Dakle, sve strateški što postoji u nekom društvu se u normalnim društvima koristi na opštu dobrobit i onda služi za podizanje ukupnog kvaliteta života. I onda svako negde može da oseti u svakodnevnom svom životu blagodeti toga što vi imate neki strateški resurs. To je u normalnim državama.
u kolonijama gde Srbija spada, evo ja sam danas imao tekst u tabloidu, pišem tamo kolumnu, ne daju mi na drugim mestima, pa bože moj, pišem tamo gde mi dozvoljavaju, pojavljujem se tamo gde mi dozvoljavaju. Ja sam tekst nazvao da je Srbija između Svazilenda i Disneylanda. Po svim parametrima društva mi smo afrički Svazilend, dakle od standarda do državne uprave do vođe koga imamo kao vođu plemena, dakle mi smo Svazilend. Ali kad gledate medije i predstavu onoga u čemu živimo, to je Disneyland. Dakle, i onda imate sluđene ljude uz pomoć tog Disneylanda, raznih programa ovakvog ili onakvog tipa, i s druge strane ste ovo po standardima afrička zemlja. Šta znači afrička zemlja? I tamo u Africi vi, na primjer, imate zemlje u kojima imate dijamante. Narod od tih dijamanata nema nikakvu korist. Imate zemlje kao što je Niger u kojem imate uranijum, znači bogate su ozbiljnim resursom, one nemaju nikakvu korist od toga. Imate države bogate naftom, imate države bogate raznim stvarima, stanovništvo sve siromašnije što je država bogatija resursima. To vam je i kod nas slučaj. Dakle, mi smo došli u situaciju da smo predali, na primjer, medijski, finansijski i trgovinski sektor, što je bitno zapadnjacima, to smo dali njima. Onda strateške grane, rudarstvo smo dali Kinezima, na primjer. Kinezi su čak prestali da prerađuju rudu u Boru. Oni je samo vade što brže iz ovih nalazišta, čak i otvaraju nova bez da pitaju ljude tamo, samo uleću i otvaraju nova i odvoze direktno sirovinu u Kinu gde je prerađuju. Sa druge strane, dali ste, kako se zove, planirate da date nekom Rio Tintu i ostalo da eksploatiše litijum, koji je takođe bitan mineral, ali se mi nismo dogovorili kao nacija da li nam i na koji način eventualno treba eksploatacija litijuma, nego je samo neko uzeo mito i rekao ovi će da eksploatišu. Ili, ajde da ne idemo u rudarstvo, to je kao sofisticirano. Pa vi imate poljoprivredu, svi naši dedovi su se bavili poljoprivredom, čak i ranije, dakle u ranijem periodu, vi ste gledali i naši su gledali da nešto prerade. Mi danas smo na tom nivou da izvozimo direktno zrno pšenice. Čak do skoro su nam i mlinovi bili zatvoreni, većina mlinova u Srbiji bila u stečaju. Nismo ni brašno izvozili, nego direktno zrno. Dakle, kao iz Afrike. Sad, ja tu imam, evo sad da završim sa političkim delom. Mi sada, kao društvo, kao nacija i kao pojedinci, u stvari, pre svega, moramo da se odlučimo da li ćemo biti društvo konzumenata, gde ćemo biti ono korisni idioti koji radimo negde samo da bismo preživjeli, da se ni uopšte ne pitamo ni u jednom aspektu svog života, jer, na primjer, evo u odnosu na naše dedove i ranije generacije. Naši dedovi su proizvodili svu energiju, znači naše porodice su proizvodile svu svoju energiju, dakle ložilo su u kućama, tako, sva energija je bila njihova. Ili čak u većini mesta ste imali da je selo bilo vlasnik jedne male elektrane u centru, na primjer po Vojvodini. Imali ste elektranu u centru na dizel motor, vlasništvu sela, to je u toku dana bio mlin, u toku leta vršelica, u toku večeri cele godine za osvetljenje sela je korišteno. Dakle, to je bila njihova seoska. Oni su, dakle, bili gospodari svoje energije, svu hranu su proizvodili, svu vodu su proizvodili, bili su zaduženi za sopstvenu i državnu bezbednost, dakle, svi su bili naoružani i bavili su se delom vaspitanjem i obrazovanjem sopstvene dece. Mi smo danas kao ljudi dovedeni da ne proizvodimo kao pojedinci ni gram hrane. Evo razmislite, jel proizvodite koliko? Evo vi možda, čuo sam, idete u selo, bavite se pčelarstvom. Moji roditelji pa i ja sa njima još uvek proizvodimo, ali sve manje ljudi proizvodi i hranu. Ne proizvodimo vodu, ne proizvodimo ličnu energiju, dakle čekamo šta će biti. Ne učestvujemo u odbrani zemlje, niti smo služili vojsku, niti smo naoružani, niti više umemo da baratamo time i ne učestvujemo više ni u obrazovanju dece. Preuzeli su nam razni Soroševci i ostali to. Dakle, mi ako hoćemo da vratimo državu zaista u punom obimu i neku budućnost, mi ovih 5 segmenata moramo vratiti pre svega u ingerencije čoveka. Ja kao glava moje porodice moram da budem zaslužan i zadužen da obezbedim ovih 5 stvari za svoju porodicu ili makar deo toga. Pa kad sabere se nas 7 miliona, onda ćemo mi imati suverenitet. Pa ćemo onda proizvoditi hrane za 30 miliona ljudi, jer za to imamo potencijal, ali pošto imamo 7 miliona, 23 miliona duša ćemo negde u svetu hraniti i od toga zarađivati novac i kupovati energije što nam nedostaje. Na primjer, znači, bit ćemo naoružani pa ćemo moći da se branimo, bit ćemo obrazovani pa ćemo moći da na taj način privlačimo što strance, što domaću pamet, a ne ovako sad uništite obrazovanje. U 21. veku
kada ne znate matematiku, vi ste idioti, a mi smo uništili fundamentalne aspekte obrazovanja, osnovne nauke. Nekada se fizika i matematika mnogo učila u našim školama, bio je ruski model učenja. Danas se gotovo ne uči jer smo uzeli zapadni model. Zašto Rusi danas imaju kinžal, iako nemaju GDP da pokriju takva sofisticirana oružja? Zato što imaju matematičke institute i fizičke institute. Zašto Amerikanci nemaju hipersonično oružje? Pa zato što su sve propustili tržištu pa i nauku, u što su i nas uvukli, i onda su shvatili da nemaju matematičare, da su svi koji rade matematiku ili Kinezi ili Indusi ili Rusi. A ne možete baš one najpametnije dobiti jer su ih uzeli već domicijalne države. Dakle, moramo vratiti osnovne životne postulate u svoje ruke i onda možemo očekivati normalnu budućnost. Dobro, slažem se s tim što ako ste se u ovom društvu, imate taj status veterana ratnog, to nije neka, to baš nije pohvalno za sad. Odnosno, to je isto jedna velika bruka koju smo mi... Pa smišljeno napravljena. Progutali, to je jako ružna poruka koja se šalje i to da sad ne širimo temu. Inače ste u pravu za sve ovo što ste rekli. Samo sam htio da vi ste to ovako apsolvirali. Znam, moja profesorka je radila doktorat na temu tih malih hidroelektrana, ne ovo stavljanje u cevi, nego i sad gledam postoje neke metode da se dobije energija recimo iz reke bez, kao nekad one vodenice, kao mehanička, tako isto može i električna. Međutim, strašan je problem ovde ako čovjek ima neke te inovativne, ako uopšte ima neke ideje, to mu nije baš, nije mu dobro da prosperira ovde. Zato što smo uopšte neobrazovano društvo. Ne možete u društvu kretena koji gledaju reality show programi kojima se to potura da imate ideju da budete pronalazač. A svugde u svetu kad nešto pronađete, pazite, evo sad evo i ovaj primjer da vam navedem, mi imamo jak IT sektor. Ima i u Kragujevcu jak IT, u Novom Sadu je možda i najjači u ovom delu Evrope, u Beogradu, dakle prosto jaki smo u tome. Ali pošto nam sistem obrazovanja i vaspitanja ne podstiče ljude da budu biznis orijentisani, da budu inovatori, onda, na primjer, mi radimo kvalitetno, naše firme su dobre, naši ljudi su plaćeni, ali to se zadržava na tome. Jedan Slovenac je pre 10 godina i malo jače napravio jednu aplikaciju, onaj Talking Tom, ona mačka koja priča i oponaša šta vi radite. Kada je prodao tu aplikaciju, on je zaradio milijardu i nešto evra. Znate šta je uradio? Kupio je 10.000 hektara obradivih površina u Srbiji i prebacio se na poljoprivredu. I sad pazite, mi koji imamo jače fakultete od slovenačkih, mi koji imamo jače IT kompanije od slovenačkih, ali nemamo stanovništvo koje razmišlja, koje je vaspitano, ajde napravi nešto, pa to unovči za opšte dobro, pa sad to radi nešto. Ne, mi ovde imamo da ako neko i pokuša neku inovaciju, bilo tehničku, bilo socijalnu, bilo nešto, ljudi ga ismevaju. Ovde ga proglase za ludaka. A evo taj je čovek zaradio milijardu i 300. Milijardu i 300 evra, shvatate, znači on je toliko dobio za pričajuću mačku. I kupio je 10.000 hektara obradivih površina ovde, to je jedan samo deo, a ko zna šta je još uzeo po Evropi. Sada, podstrekivati ljude da se bore, to je nekada bilo, evo sad da se, pošto sam ja i neko ko baštini konzervativne ideje, navešću vam jedan primer, možete to lako proveriti. Negdašnji Srbi, čak i kada smo bili okupirani, znate šta smo mi imali u 18., 19. i 20. veku? Mi smo imali na dan hoda konjskog postavljene naše stanice sa srbinskim trgovcima i generalno srpskim postavama od Srbije, dakle Šumadije, do Trsta, što je bila trgovina sa Zapadom, od Srbije do Beča, što je bila sa centralnom Evropom, i od Srbije do Rusije, na dan hoda. I vi ste onda imali, dakle, razvijenu trgovinu i sa istokom, i sa severom, i sa zapadom tadašnjeg sveta. I zato je Srbija bila brzo rastuća u to doba. Ali se to se više ne potentira, znači to se u školu ne uči.
Pa zato što ne učimo decu da smo to imali. Ne uče se deca, nema tih primjera. To ćemo da možemo jednom o svim tim, mnogo ima. Evo nek pogledaj, evo da vam navedem, odete od Kragujevca i idete, na primjer, put Rusije. Ja sam išao, na primjer, tuda, preko Rumunije. Stanete, na primjer, u Temišvar, velika srpska kolonija bila. Pa stanete u Brašov, bila srpska kolonija. Pa stanete u Jaši, bila srpska kolonija. Pa stanete u Moldaviju današnju, bila srpska kolonija. I tako kroz Ukrajinu sve do Sankt Peterburga. I onda se vi čudite zašto smo mi nekada imali veze. Pa zato što smo bili normalni. Danas sve to imamo i dalje. Međutim, niko s time, niko ni ne pokušava od toga da napravi neku dodatu vrednost. Dakle, pa mi smo, evo ovog genetičara koji je bio, Miodraga Stojkovića, koji je bio u Kragujevcu, mi smo ga najurili. Pa zamislite ko je blago u tom čoveku. On je jedan od najboljih svetskih naučnika. Ko zna koliko je on uspešnih ljudi blagoslovio i pomogao da dobiju decu. Jer vi znate šta znači, na primjer, ako on možda nekom princu ili nekom bogatom industrijalcu u Americi pomogao da dobije dete. Pa taj će ga voleti do kraja života, kao što su ti voleli Pupina, Teslu i ostale. Pa su onda ti ljudi nekada mogli da nam obezbede da opstanemo, da nam nije bilo Pupina, ne bismo opstali kao nacija, jednog čoveka. A mi takvih ljudi imamo koliko hoćete, pljujemo ih. Znači, jedan ološ nepismeni, kao što su Vučić i ova njegova bagra, je najurio jednog najboljeg naučnika koga imamo trenutno, to je Miodrag Stojković. I vi sad meni kažete da li u Kragujevcu treba Miodrag Stojković i u Srbiji, ili nam treba sin Tomislava Nikolića, ili tako. Pa ja bi uvek glasao za Stojkovića, ali Srbija glasa za sina Tomislava Nikolića, Vučića i sve njih. Znate, mi moramo malo i sebe da promenimo, dakle, kažemo, čekaj ljudi, pa šta smo mi? Jesmo mi ono urođeničko pleme iz Svazilenda ili smo stara nacija, civilizacija? Pa, s obzirom kako nam ide, mi možemo da komotno uvedemo, znači, te neke plemenske vrednosti, možemo da imamo srednju, ne znam, neku medicinsku, srednju onu za geometre, neku srednju pravnu školu i to je to, ja ne znam, srednju neku popovsku. Više nemamo para da ulažemo u kulturu, da pravimo dobre filmove, jer, eto, postajemo polako to neko pleme i tu ste upravo, uglavnom su nam izbori pogrešni, ali dobro, vi ste ovako, ja se vas sećam kao najboljeg studenta ETF-a koji je ostao u Srbiji, recimo, bili ste u Dverima nekad, je tako? Tako je. I to je bio jako lep marketing. Jeste se pokazali što ste ostali u Srbiji, jeste nešto uradili? Pa ja lično nisam, mislim da su svi oko mene se pokajali, što sam ja odlučio se na takav potez, mislim na porodicu i ostalo, jer pazite, vi ste stalno pod nekim udarom, pogotovo kad pokušavate javno da delujete, onda su mnogo gori od vas, prolaze mnogo bolje. Ali dobro, ja sam neko kome to poziv, da tako kažem, dakle nije to pitanje samo, za mene to nije pitanje egzistencijalno ili pitanje posla, mislim bavljanje politikom i javne delatnosti, za mene je to neki poziv, verovatno deo genetike i ko zna čega sve ne još, dakle, tako da ja nisam zažalio, dakle, moja neka borba, ja sam zamislio da to je neka moja misija, jeste da pokušam da budem neka vrsta čoveka koji pomalo edukativno, prosvetiteljski deluje u nekom političkom sistemu. Nije da mi ide dobro to, ali ne znam, ako ovo čuje 500 ljudi, ako nešto drugo čuje 1000 ljudi, ako jedan čovek od svih ljudi kojima sam ja nešto pričao odluči da sam počne, na primjer, ovih 5 stvari da radi, proizvodi hranu, vodu, energiju, bezbednost od država i obrazovanje svoje porodici, ja ću smatrati da sam mnogo uradio, jer sam pomogao jednoj porodici. Na kraju krajeva tako sam ja ustrojio i gledamo žena i ja da ustrojimo našu porodicu, pa smo, ne znam, zasadili orahe na očevom imanju, dakle, tamo, mislim, još uvek su mi otac i majka živi, iako u 7. deceniji još uvek se bave poljoprivredom, ali evo, znači, da kažem, da i mi kao nova generacija damo svoj doprinos, pa evo, trudimo se i žena je završila da bude i ona posle ekonomije, završila master ka inženjerstvu, završila za energetski menadžment, dakle, pokušavamo da idemo u skladu sa vremenom i da ovu decu što imamo dvoje vaspitavamo da oni budu to pre svega normalni ljudi, ali da sa druge strane ovladavaju onim veštinama i onim znanjima koje će im biti neophodna u 21. veku, koji neće biti ni malo jednostavno za preživljavanje. Tako da
Dakle, ja ne žalim, ali žalim što vidim da nam društvo i država tonu. To me razjeda. Sad ne znam da li bi mi bilo gore da to gledam sa strane negde iz Nemačke ili što u tome živim svaki dan. Dakle, sad, Bože moj. Ja sećam mnogo mladih, pametnih ljudi koji su shvatili da ovde nikad neće biti bolje. To je njihov citat, ali ako nekad bude bolje, oni su spremni da se vrate. Znam mnoge koji su zažalili jer su ostali, očekujući da bude nešto bolje. Međutim, na kraju, eto, nije bilo bolje. Idemo dalje sa pitanjima. Kaže ovako, bili ste u Trećoj Srbiji, potpredsjednik Narodnog oslobodilačkog pokreta trenutno, ili predsjednik Narodnog... Međutim, zanima me taj razlaz sa Dverima. Tu je ovako izgledalo da će se pojaviti neki mladi, novi likovi. Pa danas se čuje interesantan komentar, ne znam, neko od naprednjaka kaže to jeste Boško rekao, ali to on nije mogao da kaže. Konkretno, Dveri su se raspale ili ako se nisu raspale, tu nisu oni početni kapi, oni koji su bili kao Glišić, kao Nogo, kao Parović. Ostaje Boško. Možda sam nekog propustio. Šta se to desilo? Gde je bio taj razlaz? Dobro, to je sad teška priča, to se desilo pre 10 godina, dakle, svi smo bili malo mlađi, neiskusni i ostalo, dakle, pa razlaz je bio u tom, neću reći idejni, jer svi smo mi slično mišljenici, ali lično moj otklon i moja neka rasprava sa njima, pošto sam ja bio možda među prvima koji je tu nogu povukao, je bila u ideji da treba da se preraste u političku stranku tada. Da ne pričam puno o istoriji, to je bio jedan pokret koji je zaista napravio jednu novu vrednost na političkoj sceni i ja sam ponosan što sam učestvovao u osnivanju i vođenju tog takvog jednog pokreta. Međutim, kada iz pokreta trebalo preći u jednu realnu političku strukturu kao što je politička stranka, onda smo se mi tu zagubili. Moj predlog koji nije usvojen, zašto sam ja na kraju i isključen iz Dveri, sada vas ne gnjavim kako je to sve išlo i koliko je bilo raznih intriga, verovatno i pomoći sa strane, moj predlog je bio da odmah pravimo stranku i da Boško Obradović odmah bude predsjednik stranke tada, da nas nekolicina budemo tu podpredsjednici i da napravimo jednu strukturu koja će biti jednog ozbiljnog tipa. Kombinacija horizontalnog i tog vertikalnog, ali uz obavezu da postoji taj neki vrh. Oni su rekli ne, nećemo mi nikad biti stranka, uvek ćemo biti pokret, vamo tamo. Onda sam ja ispao na toj prvoj krivini, onda su oni među sobom posvađali još 10 puta i postali su stranka sa Boškom na čelu i danas su to, ali mislim da je bolje bilo da smo to radili 2012. godine. Druga stvar oko kojoj smo se razišli, ja to nemam problem da kažem, javno sam to govorio, moja ideja je bila i moj predlog je bio da se između dva kruga izbora za predsjednika podrži Tomislav Nikolić. I to vrlo pragmatično, ja prema Tomi Nikoliću nemam ni jedan sentiment zaista, niti sam ga ikad imao, ali pragmatično gledano između izbora Boris Tadić koji je oličenje 12-godišnje vlasti do tada i nekoga ko je percipiran kao Srbin, Šumadinac, nacionalni čovek, žrtva tranzicije, a Toma Nikolić je takav da uvek ste mogli saučešće da mu izjavite, tako izgledao tugaljivo, ličio da kažem na svakoga čoveka, onog gubitnika tranzicije. Ja sam rekao, ajde da podržimo Tomu, pragmatično. Ako izgubi Toma, što sam ja očekivao iskren da budem, raspašće se naprednjaci, to je već se tad znalo da će se raspasti ako Toma izgubi i onda ćemo mi moći da preuzmemo deo tih glasača, tog korpusa razočaranih ljudi tada, jer smo bili najpotentnija nacionalna organizacija. A ako pak pobedi Toma, onda neko vreme će postojati međusobna obaveza, pa nas neće odmah uništiti, jer ja sam predvideo i nisam loše predvideo, da će prve žrtve pobede naprednjaka, ako ona zaista bude, biti nacionalna scena u Srbiji. I vi ste to zaista dobili, dakle, se Vučić i Toma kad su pobedili, pogotovo Vučić, on se prvo obračunao sa nacionalnim elementima i u Srpskoj naprednoj stranci i na političkoj sceni. Podredio to sebi i napravio ovo što danas imamo, dakle, gde on danas ima šizofreniju, gde, evo, juče u Novom Sadu, prekjuče, za 9. maj, organizuju naprednjaci besmrtni puk, nose srpsku i rusku zastavu, u toku dana pozovu, ovo moraju članovi da dođu, a onda je uveče obeležavanje Dana Evrope. A onda se zabrinu da će biti praznikavo na Danu Evrope pa da ne zamere Nemci,
onda iste te ljude dovedu u centar Novog Sada, da budu publika gde se sad pritom kliče u Ukrajini, kače ukrajinske zastave i priča o evropskim vrednostima. U istom danu. Znači, to su naprednjaci napravili. Sad, da li smo mi dobro uradili što tad smo nastupili kako smo nastupili, ne znam, ali ja se plašim da smo danas došli u jednu situaciju da Vučić i naprednjaci stoje na glavama nacionalne Srbije, baštine to biračko telo, crpe integritet iz toga, reće pa neki nacionalni ljudi su mene podržali da izdam Kosovo, Rusiju, Crnu Goru, Republiku Srpsku i ostalo. Dakle, stoji na našim glavama, donosi duboko antidržavne i antinacionalne odluke i da stvar bude gora. Sada će ići, po mojim uverenjima, u pravcu da napravi potpuno pro-zapadnu vladu, nešto kao u Crnoj Gori, a da će Skupština ovakvu kako je on inženjeringom napravio, da služi kao zaštita za vladu. Dakle, da će sad narod da gleda Skupštinu gde će oni da se raspravljaju, gde će Boško da kaže jedno, Mica Zavetnica drugo, sve naručeno od Vučića, naravno, ne znam, ovi građanisti treće, Đilas četvrto, i u suštini oni će da pričaju razne priče dok će vlada sa Zoranom Mihajlović, Naledom i ostalima da sprovodi sve ono u raznim oblastima o čemu smo mi pričali ovo u emisiji. Povremeno će oni kao nešto se pobune snažno, ali će se to zadržavati na nivou verbalnog i mi ćemo biti Skupštinom anestezirani. To nikako ne treba da dozvolimo. Diktatura kakvu imamo ne može da se ruši samo institucionalno, jer je ona prvo uništila institucije. Znači, diktatura kakvu imamo, a imamo hibridni režim, se ruši van institucionalno i jednim delom institucionalno. Institucionalno preko prebega i mi moramo da radimo na tome, kao što zapadnjaci rade, daju zlatne mostove prebezima i mi to treba da damo, a sa druge strane pritisak ulice i nezadovoljnog naroda. Nezadovoljnog zbog odnosa prema nacionalnim pitanjima gde je jedno odnos prema neutralnosti Srbije i Rusiji, jer odnos prema Rusiji je odnos prema neutralnoj poziciji Srbije koja se baštini još iz Titovog vremena. Druga stvar je odnos prema resursima, dakle da li mi prepuštamo i dalje naša rudna bogatstva, vodu i tako dalje i tako dalje. Juče slavimo to što je Coca-Cola multinacionalnoj kompaniji dati izvor vode. Juče je to bilo, dakle, mi umesto da žalimo, da kažemo ljudi pa ko je dao izvor vode Coca-Coli, oni slave. Znate, knjaz Miloš je uzeo Pepsi. Jeste, znači, da. Coca-Cola je uzela jedno, Pepsi je uzeo drugo. I mi slavimo što nam stranci... Predajemo zemlju. Tako je. I još slavimo to kao pravi urođenici iz Svazilenda. Dakle, mi treba da van institucionalno pritiskom naroda na ovim temama neutralnosti, odnosno prema Rusiji i Kini, prema resursima i inače prema egzistenciji kao takvoj, da napravimo takav pritisak, da oborimo ovakvu postavku političkog sistema sada. Jer pazite, u prevratno vreme u kome živimo, u vremenu velikih tektonskih poremećaja na globalnom planu, pa ne može Srbija da ostane tamni vilajet što su oni zamislili. Dakle, da u Srbiji se ništa ne promeni. Sve će morati da se menja. Odnos prema životu će morati da se menja. Odnos prema resursima, prema proizvodnji, prema društvenom uređenju, prema svakodnevnom životu. Dakle, mi moramo to da se uključimo. Ovo je moj poziv građanima, uključite se u borbu za sopstveni život. Dakle, ne za političku stranku pojedinačnu, nego za sopstveni život. Pa onda kada shvatite da ste vi odgovorni za sopstveni život, onda ćete se i udruživati sa sličnomišljenicima, pa će se napraviti nova politička stvarnost. Dobro. I sena. Ovo mi se sviđa. Idemo dalje. Imamo konzumente u Novom Sadu i Vojvodini. Oni kažu ovako, vaš sukob sa Natašom Prištić, tužba, ako je bilo tužbe, znači negde su rekli da je bila tužbe, dokle se sa tim stiglo i ona je navodno otkrila da tamo primate ili ste primali 106.000 mesečno neto bez da ste dolazili na posao. A sve to laž, da vam kažem nešto. Samo da završim, ko je slušao Natašu Prištić, ona sad nešto vas ne pominje, ali mnogo tih pikanterija od kojih boli glava je iznela. Evo, odgovorite mi kratko na ovo. Ma ja sam nju tužio, ona je slagala svaku stvar koju je rekla o meni. Ja sam probao normalno da objasnim. Dakle, ona je iskorišćena za jednu kampanju koja je dugo vođena i mislim ne samo protiv mene, generalno je vođena kao dimna bomba i dimna zavesa za ove stvarne probleme u elektroprivredi Srbije i u elektroenergetskom sistemu. Znate kako se završila cijela ta priča? Ja sam tražio javno suočavanje sa njom, da odemo na neku zajedničku emisiju. To nije niko organizovao, ne znam da li je ona pristala ili ne, ali pretpostavljam da nije, ali je zato napravila sastanak sa Zoranom Mihajlović.
gde je konstatovano da je Zorana Mihajlović dobra, da će Zorana Mihajlović da spasi elektroenergetski sistem i da Aleksandar Vučić nije bio upoznat sa dešavanjem u Elektroprivredi Srbije. Tek kad je upoznat, onda su krenula da se rešavaju stvari. Cela ta, da prostite na izrazu i da gledalci oproste na izrazu, cela ta zajebancija koja je trajala dosta dugo, je vrlo brižljivo pripremljena, ne samo protiv mene, ali i protiv mene kao jednog od kritizera strateškog opredeljenja u energetici, da bi ja sad bio stalno u poziciji defanzivnoj, da se branim od neke osobe koja, mislim, ne zaslužuje da čovek je puno pominje, da bi ona na kraju sopstvenim ponašanjem dala legitimitet Zorani Mihajlović i Aleksandru Vučiću. Sada, ona je sad prestala da priča o svim drugim problemima, danas dobijamo ovo što dobijamo, ali, znate, vi ste namazani fekalijom i vi sad od te fekalije stalno morate na neki način da se branite. Ali dobro, mislim, ja se nadam da će sudovi da nešto odrade u ovoj zemlji, makar da ću uspeti da odbranim tu svoju čast. Jer, znate, ja jesam političar, to a priori znači da nisam baš sve u životu radio što je na ponos i ja ni ne krenem svoje greške. Ali u stručnom smislu, u smislu odnosa prema poslu mog, ja sam tu dobar, da ne kažem mnogo dobar, ne može da se... ostanem toliko dugo da nisam. Vi ste pristali da dođete bez da ste znali šta ja hoću da vas pitam. Aleksandar Vučić to ne bi sebi smeo da priušti. Vidimo što bi rekli moji seljaci, to ne priušćava sebi. Ja verujem da su to ona pitanja. Mnogi ne bi, znate, pa svi vam glumataju ovde, dakle, svi ovde, to je problem, dakle, prvo su šuplji, ne znaju ništa, nemaju svoju struku, nemaju svoje znanje, nema im života van politike i van toga, s jedne strane, s druge strane, svi su primadone, dakle, svi sad traže da bude sve naručeno i da oni ispadaju lepi pameti, dakle, mi ovde imamo problem što nema politike, nego samo PR-a. Mogu da potvrdim jedno i drugo, dugo se bavim sa tim poslom, evo, potpisujem to što ste rekli. Idemo dalje. Novosadska informatika, kad je i da li je on, znači to je Gosim Parović, prvi ukazao na korupciju u Istri, znači od skora ljuti neprijatelji do juče najbolji prijatelji, koji su Novosađanima zajedno slali izvršitelje. JKP informatika, Miroslav Parović, Aleksandar Đurđev, advokat Milo Jovanović. Evo, ja nisam iz Novog Sada, ovo je pitanje iz Novog Sada. Evo, 2012. godine, u toj godini razlaza s Dverima i tako dalje, u Novom Sadu se pojavila situacija da je od te grupe odborničke koju sam ja predvodio zavisilo da li će na vlasti ostati Čanak, Žuti i ta ekipa koja je bila pre toga, ili će doći nova ekipa gde su naprednjaci, DSS, SPS i tako dalje. I ja sam sad bio u poziciji, ako kažem ne, ostaju Žuti, ako kažem da, onda dolaze naprednjaci. To je bila moja pozicija 2012. Kao danas, na primjer, u Beogradu, da je bila situacija ne 56-54, nego da je bila 56-54 za opoziciju i sad od tih nekih zavisi da li će se promeniti Vesić i ekipa, pa doći neko drugi, ili ako nećete da promenite Vesića, onda ostaje Vesić. Ja sam bio u takvoj situaciji, ja sam odlučio da se promeni vlast, dakle, glasali smo protiv i onda jesu došli moji, da kažem, ljudi stranački na mesto direktora te informatike u Novom Sadu, ne ja, nego, dakle, imenovali smo stručnog čoveka, zaista nema se šta prigovoriti. Međutim, ja jesam bio jedan od prvih i ja mislim za sada jedini po dve stvari na političkoj sceni. Prva stvar jeste da sam sam u jednom momentu izašao i rekao ja u svojoj stranci imam problematične ljude i najurio sam tog pomenutog Đurđeva iz stranke javno i rekao sam da je čovek problematičan i jeste bio problematičan po brojnim stvarima i znate gde je završio? Ne, kod naprednjaka. Sad je poslanik u Skupštini Vojvodine i direktor u Transnafti. Dakle, ja sam ga najurio javno rekavši probleme, on je tamo otišao, njega više niko niti dira, niti spominje, niti je bitan, on je i dalje na bitnim funkcijama, mene napadaju koji sam isključio problematičnog. Rekao, ljudi, ovo ne valja. U sred vlasti, u sred naprednjaka, rekao, ljudi, ovo ne može ovako. Znači, evo, ja ga isključujem. Vi dalje vidite šta ćete s njime, mislim na državne organe, ja nisam sudija i tužilac. Naravno, nije mu dlaka s glave falila i napredovao još. Sa jedne strane. S druge strane, ja sam isto osoben po jednoj stvari. Ja sam bio u dobrim ličnim odnosima sa Vučićem, to svi znaju. Mislim, ja to ne krenem, ja sam to javno pričao. Mnoge ponude su tu bile raznog tipa i sad ja da to ne elaboriram, mislim, političke ponude. Ja sam na kraju samo inicijativno napustio sve koalicije sa njima
napao ih zbog kriminala u zemlji. Dakle, ja kad sam video te kriminalce koji su počeli da okružuju vrh Srpske napredne stranke, sam rekao, ljudi, ovo nije normalno. Prvo sam rekao njima lično, dakle da ne bude da sam izašao u mediju. Onda su posle jedan od prvih, pa ja od 2017. godine sam čovek koji ukazuje na tu spregu države i kriminala, čovek koji ukazuje na te sprege navijačkih grupa sa kriminalnim grupama, na uticaj crnogorske mafije na političku scenu u zemlji, na uticaj crnogorske mafije na bezbednosne strukture, na povezanost crnogorske mafije sa vrhom politike, na povezanost Vučića i Mila Đukanovića. Dakle, ja puni 5 godina svojeg života, koliko god ima snage, čak sam i pionir u nekim stvarima bio. Dakle, i pritom, opet kažem, napustio sam lagodne pozicije koalicija s naprednjacima. Pa ja sam danas mogao budem parlamentaran da glumim šta god sam teo da glumim ovde u sceni, kažem, sa tim vezama koje sam imao i potencijalima. Dakle, ja sam se odlučio da iskustvo koje sam stekao rušenjem jednog režima žutog, smatram da sam uradio ispravno, i uspostavljanje jednog novog za koji sam verovao da će biti pravedniji. Zaista sam verovao da će se ovde obračunati sa kriminalom i korupcijom. Uspostavljen je sistem mnogo gori ili makar podjednak. Dobili smo sistem gde vladaju liberalni soroševski kadrovi s jedne strane i kriminalci s druge strane. Ja sam ga definisao kao sistem koalicije Sonje Liht i Zvonka Veselinovića. Kao simbiozu te dve loše stvari. Ja sam to napao. Sad, nisam dobro ja prošao zbog toga. Ovde ljudi iskreno vole da žive u laži. Dakle, ovde bolje prolaze zaista lopovi i kriminalci nego oni koji ukažu na lopoviju i kriminal. Oni bili satanizovani već... Svaki uzbunjivač je, ja mislim, zažalio i prošao kroz to nešto. Evo, ja da sam ćutao, bio bi doktor nauka, nisam ćutao, nisam to što nisam i tako je. Ljudi koji su ukazali na Srbija putu i tako dalje i Srbija vode, mislim, to je opšte mesto, što bi rekli, ja ne znam, tako je trenutno. Umesto s tim ljudima da neka nagrada, ne znam, mi živimo u društvu gde predsjednik onako složi facu i kaže ne može da nađe milijardu koja nestaje u zdravstvu svake godine, milijardu evra. Ja gledam, ne mogu, pa daj nekom ko može, 50 miliona, on će ti nađe do zadnjeg papka, mislim, do zadnje gaze, sve. I onda složi facu, teško mi je i tako dalje. Teško je i nama izgleda. Idemo dalje sa pitanjima. Andrej Fajgelj u knjizi Posle Vučića pominje da je primio 50.000 evra i znači ostao živ. Nepodnošljiva lakoća korupcije. Jel možete prokomentarišite? Pa pazite, ja ne znam da li je čovjek primio 50.000 evra, ja nisam upoznat sa time, on bi trebao da kaže od koga i na koji način. Dakle, ja nisam to ni video, niti sam upoznat sa takvim stvarima. Ali da li u politici ima korupcije? Ima. Da li ima visoke korupcije? Ima. Da li je Fajgelj mogao da bude u tome? Nadam se da nije. Nadam se da nije. Ja nikad nisam primio ništa i zato mogu prilično slobodno da nastupam i da, što bi rekli, me ne boli glava. Sad, ko jeste primio, taj onda zna kako prolazi. Ja ne znam ni dalje primio, nisam knjigu čitao, ali ovako je stiglo pitanje, ja sam ga poslobodio, jer ako proveravam svako pitanje, ali mogu da pitam. Pisalo je to u toj knjizi, ja bih volao, moguće da jeste, ali ja nisam imao veze s tim. Kaže ovako, Paroj zakleti rusofil, nešto se ne sjećam da je to bio ranije. Je li on to nešto preumio ili se samo proglasio ili ga je neko gurnuo u to? Ja bih sad dodao ili možda razmišlja svojom glavom. Da li ste vi rusofil, da li ste srbofil ili niste za sankcije, jeste za sankcije? Ja sam po svom političkom opredeljenju rekao bih radikalni centrista. A to znači da pokušavam da stvari rezonujem zdravorazumski. Ja sam u odnosu sa Rusijom pričao u odnosu, na primjer, na energetiku. To je imperativ i jako je dobro sa Rusima imati saradnju u energetskom sektoru. Svako ko je normalan, evo pre svega Nemačka, želi da pojača i sve radi da ne smanji energetske odnose sa Rusima. Ne vidim zašto bi mi Srbi, još pogotovo što imamo i neke druge veze koje su tu. Ko vam je to prilepio? Ko vam je ovo prilepio? Pa nema šta, pa ovde kod nas vam, znate kako, ovde vam kod nas prilepljuju mnoge stvari. Dakle, ja mislim ne bežim od toga. Da li imam neke simpatije prema Rusima? Imam. Imam još jednu stvar. Dakle, vi imate dva koncepta u geopolitici. Jedan je talasokratija, atlantske integracije, drugi su kopnene integracije. Ja sam više za taj sistem kopnenih integracija.
Vi kroz istoriju možete pratiti vekovnu borbu između ta dva koncepta. I u jednom vodi jedan, drugi put vodi drugi. Znači, ja sam više pristalica, da kažem, suvozemnih integracija. Dakle, nemam ja razloga da se povezujem više sa Englezima nego sa Mađarima, Slovacima, Česima, Poljacima, Nemcima, Rusima. Dakle, moja ideja je takva. Dakle, ja se zalažem za to, ali to nije a priori proruska politika. To je centristička politika. Ja sam u osnovi neko ko se zalaže za politiku Pariz, Berlin, Moskva. Dakle, ona ujedinjena Evropa od Lisabona do Vladivostoka. Dakle, to je neka moja ideal. Sad, da li to može nekada se ostvari, vidjet ćemo, ali evo sad se neke stvari tako postavljaju da bi Srbija možda mogla da bude zaista jedna od tačaka u kojima se sustiču interesi istoka i zapada Evrope. To ćemo za kraj ostavimo, pošto je to dobra ideja ovako vaša. Pitanje, kaže, električni automobili i subvencije koje se uzimaju nama, a onda se daju strancima. Eto, vi ste pomenuli da se bavite nekim dodatnim zanimanjem. Međutim, to se stvarno uzima nama i daje se strancima da bi mi bili kod njih radili za minimalac. Čini mi se da je to... Ne, ta privredna logika je jako loša, moramo da je promenimo ka proizvodnoj logici. To je jedna stvar. Što se tiče električnih automobila, Evropa je udarila u resursni limit i proizvodni limit. I oni su shvatili da kroz jedan sistem koji oni zovu ciklična ekonomija, to je, da kažem, recikliranje, ugrubo, mogu da ponovo vrate proizvodnju i mogu na taj način da obezbede nova radna mesta, koja neće više biti delocirana kao danas, nego će početi da vraćaju proizvodnju u evropski region. To je njihova jedna ideja i strategija u industriji. Strategija u poljoprivredi koju su doneli je ideja od njive do viljuške. Tako su nazvali tu strategiju. I strategija u energetici jeste decentralizacija, dekarbonizacija i digitalizacija energetskog sektora. Sve to podrazumeva da oni počinju, Evropljani pre svega, da razmišljaju o povratku poslova i povratku proizvodnje što bliže ljudima. Dakle, da nije u Kini, da nije u Indiji i Bangladešu, nego da je u Minhenu, Bratislavi, Beogradu i drugim gradovima, dakle, i selima, dakle, po Evropi. Ja sam pobornik toga. Električni automobili se nadovezuju na to. Električni automobili ima, naravno, kontroverzije oko njih. Jedna stvar je da li su oni isplativi. Sami po sebi nisu. Dakle, jer je tehnologija ovih motora sa unutrašnjim sagorevanjem stara 120 godina, dakle, teško vi tu možete biti konkurentni i bolji od toga. Međutim, s druge strane, postoji jedna ideja da se uz pomoć električnih automobila promeni sistem funkcionisanja elektroenergetskog sistema, pa da električni automobili postanu ujedno i akumulatori za električnu energiju. Jer se kaže ovako, teorija velikih brojeva, to je matematička statistika, kaže, ako imate 10 miliona električnih automobila, znači veliki broj, može se smatrati od nekog broja da će uvek 60% svih baterija koje u tim kolima postoje biti uvek napunjeno. I onda se to može smatrati da je to rezerva električne energije. I oni je proglašavaju onda za takozvanu virtualnu elektranu. Pa kažu, umesto da gradimo, na primjer, nuklearnu elektranu snage tih 60% ukupnih akumulatora svih električnih automobila, mi ćemo smatrati da je imamo u tim automobilima. I samim tim nećemo onda morati da ulažemo milijarde i milijarde u proizvodnju, nego ćemo imati u električnim automobilima. Dakle, to je jedna ideja promene funkcionisanja elektroenergetskog sistema i društva uopšte. U tom širem kontekstu to je dobro. Sad, naravno, vi ćete tu imati sukob lobističkih grupa. Znate, imate zelene lobiste koji su agresivni, ali znate, imate vi ove druge lobiste. Da, oni su posebna priča. Međutim, bilo je, malo smo otegli emisiju, bilo je pitanje, znači, oko tih subvencija koje se tako dele. A ne treba to sam već rekao, nama to ne treba. Znači, mi treba da prestanemo da plaćamo da nam ljudi dolaze, investitori. Treba da postičemo domaću proizvodnju, ali pritom ne ovo ko što se ovde svi izađu i kažu ekonomski patriotizam. Morate da znate u kojim oblastima. Hrana, voda, energija. Svaki energetski potencijal koji napravite, to nije propala investicija. A ako povežete proizvodnju hranu i energije, dakle, to vam je tek uspešna investicija. Dakle, da napravimo 1000 biogasnih postrojenja u Srbiji, to bi bilo, oživeli bismo 1000 sela. Da li to
odgovorite mi sad da, ne, da li to možemo da očekujemo od Aleksandra Vučića i naprednjaka i ovakve skupštine i ovakvih ministarstava? Od Aleksandra Vučića ne možemo da očekujemo ništa. Znači, od Aleksandra Vučića možemo da očekujemo da će se javiti Europolu kao zaštićeni svedok, da druka ove svoje s kojima je pljačkao, da bi se spasao sebi i najbliže okruženje. Molim vas kratko, a neka to bude recimo sledeća emisija. Imali ste neke dobre ideje kako da recimo mi sad ne uvedemo Rusima sankcije i kako da pritom nešto da budemo i dalje energetski nezavisni, da nešto zaradimo pritom. Tranzitiramo šta već i kako. Jer sam ja to dobro video u danas. A Evropa, pazite, nije to neka moja ideja genijalna, dakle, to se sad trenutno dešava, samo je pitanje da ćemo se mi uključiti u to ili će Vučić da bude prepadnut i da drži straha u... Znači, pazite, Mađari trenutno pregovaraju da budu jedna od čvorišnih tačaka za prodaju gasa ruskog. Slovaci takođe. I šta ćete imati? Slovaci i ovi Mađari će plaćati u rubljama naftu i gas, a onda će Evropa od njih da kupuje, ostatak Evrope, istu tu naftu koju su ranije sami kupovali. I Mađari će da dobiju neku razliku u novcu. Mi takođe možemo to da uradimo bez problema, kao i u drugim robama i uslugama, jer vi trenutno pravi se nekoliko ekskluzivnih zona u svetu. To je Turska, Kazahstan, Azerbejdžan. To su 3 države preko kojih sada, na primjer, Rusija trguje sa svetom. Ako sad se setite pozicije bivše Jugoslavije, to je nekada bila bivša Jugoslavija, dakle, država preko koje je istok prodavao zapadu i zapad istoku. Opet to može. To su bile, automobili su bili sa Fiatovom licencom. Razne stvari su bile. Da. Pa ne samo to, imali ste traktore sa Fergusonovom licencom, keksove sa britanskom, francuskom i tako dalje. Mislim, svega je tu bilo. Genex, Inex i ostale kompanije, Energoprojekt, sve je to bilo na bazi toga. Sad, mi možemo to opet da napravimo, samo treba da budemo hrabri. Znači, da kažemo, ne, mi hoćemo da budemo u neutralnom statusu, a to podrazumeva tu centrističku poziciju. A onda nema ulagivanja jednima, drugima, trećima. Onda kažemo, mi imamo interes, naš interes je ovakav. Kroz taj interes nama niko ne bi zamerio. Ni Rusi, ni Nemci, ni Amerikanci. I druga strana ima interes i tu bi se lako dogovorili. A naravno. Ok, hvala. Ali to je pitanje, pa kad imate kretene, kako mogu ucenjeni ljudi da pregovaraju o bilo čemu sem o sopstvenoj ucenjenosti? Dakle, šta sad Vučić dođe da pregovara o nečemu, oni mu izvade Skype komunikaciju i kažu, druže bre, pa ovi tvoji su kriminalci, znaš, on mora pristane na sve. On je kao ono Šemsa Suljaković, pristaje na sve, samo kaži. Znaš, nema tu, to je takav odnos. Ili ima nešto da nisam pitao, a trebao sam ili... Pa dobro, mislim da smo mnogo toga rekli, pa ako Bog da, imaće prilike opet da se uključujemo. Dobro, ništa, hvala. Mislili smo da ovo kraće traje, ali imamo sagovornika koji je ovako u toku i mlad, iskusan i lepo obrazlaže stvari, pa se misli malo tegla, izvinjam se. Pri čemu je gospodin Parović prihvatio da se pojavi još jednom, ako je potrebno i više puta, da se pojasni nešto od ovoga. Ja se vama, gospodin Paviću, zahvaljujem i odjavljujem emisiju. Vidimo se, nadam se, uskoro. Hvala vama, pozdrav za vas i vaše gledalce.